Subota, 15. je valjda oktobar, 12 i 16 minuta. Bez pitanja sam ušao na bazen, napravio sam krivično delo, ali sam ušao zbog toga da vam pokažem kako izgleda i da se bližimo kraju. Biće veoma lepo, prostor je veliki, ima mnogo sadržaja, bazen veliki, ima i teretana na otvorenom, i za basket, mnogo toga lepog. Eto, ovo ćemo danas u subotu da objavimo, a investitori i izvođač, neka se ljute, ovo je za građane Pirota, njihovim novcem se ovo gradi.